Desi! Kolega! Nećeš valjda u crnom da me dočekaš, brate, idi u buci košulju. E, kaže mi za kraj samo, će biti studio za rentu. I ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video, evo ga vlog posle 500.000 miliona godina. Danas idem kod Andreja u novi studio, Andrej je otvorio studio, studio se zove D3X. Ali ajde, o tome će onda vam priča kad dođem kod njega. Pre toga moram da odem kupim neki poklončić za studio nešto. Dobio sam informaciju iz prve ruke da mu trebaju crne mat šoljice za domaću kafu. I da ih nema nigde. Tako da idem sada, znam jednu radnju u kojoj možda mogu da nađem. Idem to da završavam, snimit ću vam koliko mogu, pa se vidimo kod Andreja u studiju. Ćao! I mate crne šolje su kupljene, nisu baš za tursku kafu, ali nisu ni loše. Nažalost ne dolaze sa kutijom, pošto se prodaju pojedinačno, pa sam kupio neku kesu, malo veliku, ali dobro, neće se Andrej ljutiti. I vidimo se kod Andreja. Klasičan Beograd. Desi! Kolega! E, izvoli, vidi. Hvala lepo. Ovo sam čuo da ti treba. Ja si našao crne majke ti. Vidi, crne majke. Ovo sam da kažem da je Egac juče ceo dan jurio da nije našao crne šolje. E, a pazi, imaju ovo kao na zoom objektivima, razumeš? Top. Pazi, znaš da šolje nisam kupio? Sve sam kupio šolje nisam našao. Pa znam, pa znam. E, ovo je ovo da spustimo ovde, brate. Nećeš valjda u crnom da me dočekaš, brate, idi obuci košulju. Šta je stvarno? Da, idi obuci žutu košulju. Tako, brate, u košulji. Vidi, studio, hoću da mi pokažeš ceo šta, kako, sprovedi me, pričaj. Ovde, pred sobje, dođete, izujete se, ostavite, jakno, sve super. Ovde imamo ogledalo, može se namještati, ogledalo se skida, ima svoje nogice, može se nosi u deo za fotkanje, ako zatreba za fotkanje. Ovde ima i logo studija, moja fotka pobjednička sa izložbe i jedna je, mislim, od mojih najomiljenijih fotki, prođu s ove strane. Ovde su Armani za opremu. Torbe, kolegama će biti poznata ta muka. O, da. Ovde stanice za punjenje, ovo mi isto je jedan od bukvalno omiljenih delova. Znači, svi punjači mogu da mi budu na jedno mesto. Dalje, ovde je WC, to su moje privatne odaje. Nećemo da pokazujemo, da. Ovde imamo malu kuhinju, ovo strvce koje je na točkiće. Celo se pomera u hornik, ako zatreba još više prostora za fotkanje. Ovde je glavni deo za fotkanje. Imamo pozadine, ovde je zidni nosač za svetlo. Evo hit. Imamo tri pozadine za sad, žutu, sivu i belu. Radni sto sa dva mesta, moj komp. Sto je na nogice, nogice se uvuku, cela ploča ide dole. Dobio se još dodatnog prostora za fotkanje. Kolekcija fotoaparata koju sam nasledio od mog deke, isto bio fotograf. Da, ovo mi je... Da, ovo mi je u stvari najomiljeniji, najdrži i najvredniji deo studija. Da, to je tvoj deo. Šta? Za taj si najviše vezan, realno. Da, za taj sam najviše vezan, pogotovo s ovim aparatom sam prve fotke napravio, deki. On je ga najviše koristio. Da, imao sam i ja sličan. Aj, jedan prog. To, ništa ovde imamo znakove zabrane u kućni, šifra od Wi-Fi, nebitno. Ovaj deo ovde, sedimo, pijemo kaficu, pivce, dolaze klijenti, dogovaramo se, sklapamo poslove. Logo studija, sledeća reklama,
To sam isto, to sam jedva čekao da stigne. Da, izgleda bruka. Na terasi, u terasi, ovo je zastavljeno, sve je normalno, sam i dalje zovem terasa. Sad se ne vidiš zbog kontre. Da, ima kontrica. Šminkernica. Imate ovde punjače, ovaj struju za telefone, ove, kako zove, za kosu? Fenovi. Fenovi, pegle, gluposti, šta god. A gde su ti ručke na ovim fiokama? Da, ručke, sve broj na klik, sve. Wow. To ovde, na terasi se puši, moram mislimo i na pušače, tako da, ovo je deo za njih. To je to, fotke obradi pošalji, radimo posao. Bravo. Doćete studiju otvorenim za kafice, za bleju, za sve, to je znači, to. Znači, pozvao si ljude na bleju, brate, bravo, vrh. Šaraj. Top. E pa nek ti je sa srećom studiju, sreću, brate. Hvala, brate, hvala. I da ne piješ mnogo, nego više da radiš. Dobro, ovo je. Se prespavam u studiju, pošto vozim, ako pijem, znači ću prespavam u studiju. Staj, ja bi stao ovde dva puta. E, pazi, i ono se tamo razlači. Šta si ti? Šta sam ja? Znaš li za grafički dizajn? Da. Još dva ispita, nemoj. Ne, ja sam ja sam nacrtao i kuhinju, i šank, i sto, šminkernicu. Pa iskreno, lepo crtaš. Lepo crtam. Da, ovdje smo svi došli da snimamo vlog i room tour i da promovišemo našeg kolegu. Ima ovaj kao, je. Ne, ne, logo je na desktopu. Logo je, nemoj bre da... Previše ti uredan desktop, prizni da nije inače uredan. A ne, ti voliš, tebi je sve uredno, jel da? Ovo je uredno. Pa kako nije, brate? Kako je uredno u haosu, nisam ga sredio pola godine. Jel, znate šta je dobro? Donesimo svoje kompjutere, umržimo se, igramo Counter-Strike. Da, evo, zvone ti novi gosti, brate. Vidimo se, ljudi. Ćao. Brate, studio ti je top. E, kaže mi za kraj samo, će biti studio za rentu. Prema se studio, kolege, zovite, cimajte studio. Ostavit ću tvoj insta dole. Hvala što si bio, pa se vidimo. Ništa, brate, vidimo se, čao. Ništa, ljudi, to je to, odjavljam se brzo, vozim. Videli ste studio, linkovi su vam dole za moj Instagram, da ne zapratite, za Andrejevi Instagram, Instagram studija. Subscribe-ite se na kanal pa se vidimo sledeći put. Ćao!